pozivu jedne mreže kako bi podržao radionicu i savladao tehniku tkanja tkanja dok sam bio učio. Počeo sam od srednje škole, pošto sam završio srednju umetničku školu u Nišu na odseku dizajn tekstila. Tada sam imao i prvi susret sa tkanjem, ne na vertikalno, već na horizontalnom razboju, tako da je ovo za mene novina i prvi put se susrećao sa vertikalnim razbojem. Oba su specifične na svoj način, jedan i drugi ima